se otvaramo Labubu. Sad ćete ga vidjeti. Evo da ne lažem, da ne menjam Labubue, otvorio sam kutiju. Ljudi, jer moguće? Ja sam dobio tajni Labubu, jebote. Gledajte, znači ovdje nigdje nemate tog sivog Labubu. Vidite, ovdje ima crveni, plavi, zeleni, ljubičasti, ovaj naranđasti, ovaj ne znam koja je bolje. Ali nigdje nema sivoga. Ljudi, dobio sam tajni Labubu, znači ovo ovdje tajni Labubu. Znači tajni Labubu je siv, brate moj. Čekaj. Ma dobre. Da prebrojimo koliko zuba ima. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Naravno da ima 9 zato što nije Origin. Aj čao ljudi, sad idem da nađem svoje dva Labubua koji sede, koje sam platio duplo više. Nije 7,5 evra kao ovaj, nego sam ih platio 8,5 eura. Znači duplo više. Ajde, idem da nađem svoja druga dva Labubua, pa se javljam. Dakle, sad ćete vidjeti moja dva Labubua koje sede. Inače dobio sam 2 ista. Ali ovi su original. Valjda, ne znam. Tako mi je rekao brat. Jer se on razubio u Lombumbe. Brat ima 4, majko moja, brat Lazar iz Njemačke. Aj dobro. Evo ga jedan, evo ga drugi. Potpuno su isti. Znači nemoj neko da me hejtuje u komentare što su mi svi Labubui fake. Sad da jedan nisam dao bratu, plav ovako kao ovaj što ne sedi. Isti ovakav sam u plavu bez šarenih očiju i ovoga. Evo normalno. Plavo ovo. Ja sam imao ovakvog Labubua, dao sam ga bratu. Bilo mi ga žao, nije imao ni jedan Labubu. Ovako sam. Zove se Hope, Hope se zove. Tako da evo ih moja kolekcija Labubua trenutno. Ne znam, možda kupim još jedan. Skupljam pare za još jedan. Ja, i za još jedan. I čao ljudi! Jesirski!